Eulex nije učinio ništa za našu bezbednost. Niko se ne brine za nas. Prepušteni smo sami sebi. Ne znamo gde da dobijemo vozačke dozvole, tablice, osiguranje za kola. Eulexov sud ne radi ništa za nas. A i šta je uradio Eulex da reši ratne zločine ili da pronađe nestalo lice? Ništa. Želim da se vratim na moje imanje u Obilići, jer hoću da obrađujem svoju zemlju. Mislim da niste dovoljno obavešteni. Za svaki problem u bezbednosti treba da se obratite policiji. Što se tiče dokumenata i pitanja povratnika, obratite se nadležnim lokalnim institucijama. Što se tiče sudova, Eulex nema svojih sudova, već je prisutan samo u lokalnim sudovima. I nije istina da Eulex nije rešio ni jedan slučaj ratnih zločina. Eulex se ne bavi slučajima takozvanog sitnog kriminala, već krupnim slučajevima. Eulex je do sada doneo 25 presuda za ratne zločine, 17 za organizovani kriminal, 35 za korupciju. Ukupno 321 presuda za krivične slučajeve. Eulex radi na jačanju vladavine prava. Ali vladavina prava je zasluga i rad svakog pojedinca kao i svake zajednice.